Mislim, kad uđemo, onda tu se vidi samo hodnik, a kad uđemo u moju sobu, tu se vide sve moje igračke. To mi je bitno. I rado deliš svoje igračke sa drugom decom? Da. Bravo. A reci mi, da li se ti nekad izživciraš ako neko uzme igračku, a ne pitate pre toga? Da. U emisiji Lagalica dolaze sve sami prinčevi, kraljevi, kraljevići, ali jedan je Dušan Car Anović. Gde si, Dule? Dudule, ajmo ovaj naš pozdrav, brzi jedan, može? Da im sad, hajde sad. Poink. Izvoli, da li ti je potrebna pomoć pri sedanju? Možeš sam? Odakle dolaziš, Car Anoviću? Iz Novog Beograda. Oha, dobro. Da li se ti slažeš, pošto... Dajmo ti se ovaj kamen mudrosti. Znaš da je kamen mudrosti? Da. Pa zato se nalazi na mojoj strani. Pošto mi je rekao ni cika. A potrebno mi je puno znanja, čoveče, da bi mogao da pričam sa vama na ovom ozbiljnom nivou. Kako je na Novom Beogradu? Kakva je situacija? Pa lepo. Živiš u nekoj zgradi? Da. Na kom spratu? Prvo. Na prvom, pa dobro, ako ne radi lift nije strašno. Nema lift. Nema lift, dobro, dobro. Imamo jedna crna vrata. Čekaj, kakva crna vrata? Pa, ima crna vrata i na tu je nacrtana jedna kuća i tu ima sve moje igračke. Aha, iza crnih vrata. Da. Ja imam crvena, lakše mi je nekako da gledam u crvenu boju, odmaram se, razumeš? Mada kažu da je zelena najbolja za odmor, znaš, podsjeća na prirodu. Travo, ali dobro, nema veze, iza crnih vrata se nalaze igračke. Koliko imaš igračaka? Mislim, kad uđemo, onda tu se vidi samo hodnik, a kad uđemo u moju sobu, tu se vide sve moje igračke. To mi je bitno. I rado deliš svoje igračke sa drugom decom? Da. Bravo. A reci mi, da li se ti nekad izživciraš ako neko uzme igračku, a ne pitate pre toga? Da. Izživciraš se? Pa da li za tebe može čovjek da kaže da se lako izživciraš? Pa da. Može. Pa što, čoveče? Samo oko igrača. Ali niko mi ne govori. A niko ne govori, neće da priznaju. Kako se zove tvoj najbolji drug? Ugnjasa. Kako? Ugnjasa. Uglješa, aha, dobro. A drugarica? Nema nikakvu drugaricu. Nema, ali ima simpatija možda, to je nadgradnja od drugarice. Ne, nekad sam ima, ali više nemam. Pa daj da pričamo o tim zaboravljenim ljubavima. Kako se zvala ta? Una. Joj, pa šta se dogodilo s Unom, čoveče? Sam udarila me kad smo bili u vrtiću. To nije dozvoljeno. I ti si odmah rasturio? Da. Pa oko čega ste se posvađali, molim te? Ma posvađao sam se zato što me udarila. Ispričaj mi neku tvoju omiljenu igricu. Ajde malo objasni mi to, kako se igraš. Imam jednu igru sa nekim što se borim i nešto pucam. Kad ne dolaze neki što me pucaju, ja imam neke rakete. Ja stavim prvo na mišan, pa onda pali. Gde staviš na? Na onog bezobraznika stavim na mišan i onda ispali raketa. Na mišan staviš? Da. Idemo sada, ljulja, ljuške. Prvi put. U Lagalici. Izvoli. Pazi sad. Spreman? Sad. Ljulja, ljuske, bere deda kruske, svakom dalje jedu dve, ili, ne znam kako to, malo sam se zbunio. Odlično, ili nama 3 i 4. Idemo opet iz početka, hoćeš još jednom? Pa ne mogu. Nemoj, bravo, u redu je. Dobro, reci mi, da li se plašiš možda ti, recimo, ne znam, deca se pobišu plaše mraka, ti se ne plašiš mraka sigurno? Da, plašim se. Plašiš se mraka? Da, ponekad. Plašiš se? Ne ponekad, ne plašiš. Pa šta sad, plašiš se, ne plašiš? Jer se plašiš, jer se ne plašiš? Samo mogu od čudovista i duhova da se plaše, ali čudovista i duhovi ne postoje. Taman sam hteo to da te pitam. Pa što ih se plaše onda deca? Pa ne znam. Ti se ne plašiš duhova? Da. Posle imam neke pištolje i puške. Čekaj, tako se braniš od duhova. Pazi, postavit ću ti Dule još jedno pitanje, molim te, da imaš šta kaže Lagalica. Dušane, da li se plašiš duhova? Ne. Lagalica kaže da. A čekaj, znaš da ne postoje i opet se plašiš? Ne. Ne plašiš se? Da. Da. Pa samo ima pištolje i puške, niko se njega ne plaši. Zato što oni ne postoje.
Da li ti poznaš kompoziciju Gangnam Style? Malo sam se zablokirao. Da li znaš pesmu Gangnam Style? Da, Znaš? Znaš da mi otpevaš? Op na Gangnam Style. Kako? Eto ti ide Op na Gangnam Style, ali znam samo prvi deo. Ajde, daj prvi deo. Može, čekaj samo mikrofon da ti dam. Prvi deo ti je ovaj, Op na Gangnam Style. I to je to? Nisi rekao koju pesmu ti pevam. Pa, pitao sam te Gangnam Style, da li hoćeš da otpevaš? Ne, Nećeš to? neću. Hop! Či! Ha! Či! Ha! Či! Ha! Či! Ha! Či! Ha! Či! Ha! Hop! Mora da bude ovako, a Dobro. drugo ovako. Tako je. Ajmo još jednom. Či! Ha! Ču! Ha! Ho! Či! Ha! Hu! He! Ha! Hu! Hoj! Faj! Fu! Haj! Ho! Ho! Pace! Ajde, baci sad meni 5, ali stvarno onako, kao drugarski. Danas apsolutno nisi imao ni trenutka pada koncentracije. Nisi se iživcirao, što je velika stvar za tebe, pazi. I moram da ti priznam nešto. Ako me bude svako jako drmo, ispašće mi ovo. A, neću ti drmati, ja sam samo htjela ti čestitam. Evo sad bez drmanja. Kako ti izgleda bez drmanja? Ovako. A, ništa se ne dešava, a? Dobro. Zaslužio si jedan poklon za kraj, znaš? Da, hoćeš da uzmeš sam tamo poklon, znaš da je stoji? znam. Ajde, molim te. Ovo malo. Pa da, sve znate već sami, ja ne moram više ni da dolazim. Nego ne. A šta ja radim ovdje? Ništa ne radim. Samo da sedim ovdje sami i čekam. Dođe čovek, ispriča se, uzme poklon i ode. Šta je, što? Malo nije fair. Malo nije fair. Svi samo odite i ja ostanem sam. Ostani, Dudule, još malo, molim te. Dobro. Još 7 dana hoćeš da ostaneš. Pa ne. Ajde. Moram da idem kući. Ne, vrati se. Šta da radim sad? Doći će ti neko drugo. U pomoć, ja staću sam, u pomoć. Ćao, Dugule. 1, 2, 3. Opet su jutros procvali u žitu makovi crveni. Opet su jutros procvali u žitu makovi crveni. Poštovani gledaoci, pred vama se nalazi buduća zvezda, dirigent Pavle Vujović. A kako sam te najavio, gde si, Pavle? Da li bi smeo da se rukujem sa tobom? Naravno. Naravno, hvala. Znaš kako sam te predstavio? Kao buduću našu nadu, buduću zvezdu. Ali u čemu? U dirigovanju. Čoveče, odakle ljubav za dirigovanje? Pa trebaš da naučiš da sviraš, Dobro. pa onda. A reci mi, da li si imao neku priliku negde da diriguješ? Pa to se ja igram. Što igraš se kad ti znaš da ćeš sutra biti dirigent? Čekaj, da li si ti možda pred nekim orkestrom nešto dirigovao? Pa pravim se. Praviš se da si dirigovao. Je li bila neka situacija da je se stvarno to desilo? Nekom rođendanu, svadbi, negde? A, da kažem neku priredbu. Pa da. Da. Imali smo jednu završnu priredbu u maju, to 19. maja oko 7 sati i to se zove bolero, to je klasična muzika, sad ima dobošari.